Pozdrav za sve, evo mene još jednom da se vratim, da vam poželim dobrodošlicu u moj video. Hvala vam još jednom što ste tu, hvala što ste otvorili ovaj video, hvala što pratite. U prethodnom videu, pošto je bio baš malo duži, ostavila sam da ovaj drugi deo napravim, taj deo drugog ručka što želim da vam pokažem, jer mi je ostalo hrane, da ne bi, kao što znate, se bacalo. Ja sam... Ostalo mi je, znači, za još jedan deo. Šta ja radim sa time i kako radim, pokazat ću vam u narednom delu videa. Tako da, ostanite sa mnom. Pošto nisam baš onako željna i voljna kuvanja, ostao mi je ovaj drugi deo. Znači, namjerno sam seckala crnog luka i belog luka, kao što sam vam rekla, krupnije. Znači da bi ostao što više da se vidi, da možete ovako ga uzeti kao dodatak uz neko jelo. Sve što je meni rest ostalo, pošto već je veče, neće da se pojede sve. Ostaje za drugi dan. I ja sam samo žela to ovako, ja mislim da vi to vidite. Odvojam ovu kašiku sa strane da ne bi ovo, kako se zove, smetala. Ja imam ovaj ručni mikser, Boschov. Jako star, nekih 10-15 godina. Ja ću da vam to sad usnimim kako ja to radim i napravim još jednu potaž supu, možete za doručak. Da ne bi to baš puno zujelo. Ja sam domaćica bez kecelje, ne volim. Odlažemo sve na pranje, bar ja to sve odlažem, pravim pauzu samo malo da vidimo kako izgleda. Uzimam jednu staklenu činiju koju ja koristim. Sad ćemo da vidimo kako je to lepo. Pogledajte kako supu imate. Ili jedan dobar ručak, ja neću da punim pošto neću više jesti danas. Jako je zdravo, dobro je za čišćenje organizma. U stvari dopunit ću da završim video do kraja. Dosta je. Već polako pada mrak. Ja sam već završila moj deo ručka, večere. Ostalo je i za sutra. Znači, evo. Znači, to je dovoljno za jedno 2 do 3 osobe. Znači, imat ćete za doručak ili eventualno ručak večeru. Ne morate da stojite 24 sata za kuvanjem, za šporetom. Bar to ja ne volim, pa ne volim ni nekom drugom da kažem da treba. Ja se trudim da što manje provodim što se tiče šporeta, što se tiče kuhinje. Provodim, nažalost, u ovom vremenu kada snimam ovakve stvari, izgubim i po 2 dana i po ceo dan. Zato sam evo već veče pada i upadala sam sva svetla da jednostavno završim video, ovaj drugi. Znači, ko želi jednu svežu, dobru supu za svoj organizam, ja vam preporučujem ovo što meni najviše odgovara. Ja se već nekoliko godina hranim ovako. Znači, prvo sam smanjila taj stres za kuvanjem. Moje dete slično ovome jede.
ima ispada, ali naravno ne mogu da to ja njemu sve promenim za jedan dan i da dete je veliko, traži, izlazi, čuje od drugara, jede i nešto drugo, ali se i on dosta okrenuo i u svako jelo traži mi neki dodatni prilog. Tako da dosta jede ili pirinđa ili povrća, što to on pre nije jeo. Tako da sam ja zadovoljna što se tiče moga postignuća. Pošto ja sam pre jela dosta drugih stvari, dok jednostavno nisam osetila da organizam ne može da je prepun i da njemu to više ne odgovara. Želim da se odjavim sa ovom supicom. Možete da, evo, večer ako hoćete, sada je kod mene 6 sati, znači posle 7, isključuje se taj insulin, za rad insulina, tako da ja gledam da ne jedem naveče, ali se naravno desi, ali uzimam to nešto što je laganije da ne bi mi opterećivalo moj organizam. Ljubim vas puno, subscribe-ite se, ako vam se svidio video, šerujte dalje. Ljubim vas puno, da ste mi živi i zdravi i evo ko posti, posna supa.